Dario živi u Kanadi, ali je zbog smrti oca Marinka došao u Beograd. Vanbračni sin pokojnog pevača Marinka Rokvić je Dario pre nekoliko dana doputovao iz Kanade gde živi u Srbiju kako bi prisustvovao u 40-dnevnom pomenu svom ocu koji je preminuo od raka pankreasa. Kako je najavio, Dario će u Beogradu provesti 10 dana, to vreme će se koristiti za druženje sa svojim braćom po ocu, Nikolom i Markom. Kako je i otkrio, Dario će nekoliko dana boraviti u kući jednog po kući drugog brata, a ponosni Rokvić je gotovo svakodnevno na Instagramu objavljuje zajedničke fotografije. Nikole sad objavio da je sa svojim polubratom išao na jutarnji trening, a u pitanju je boks. Njih dvojica su navukli rukavice, zajedno trenirali, a Dario je pohvalio svog brata Nikolu da je najbolji. Nema sumnje da se braća jako lepo slažu i druže, a kako su rekli, to će preneti na svoju decu, iako žive na različitim kontinentima i ne viđaju se često koliko bi hteli.